Darko. Hajde ovde da odmah otkrijemo koga to tebi se brani Filip, sa kim je komunikacija upitana, dovedena u pitanje, a s druge strane ti vidiš neke druge njegove odnose i komunikacije koje tebi ne prijaju i nisu ti normalne. Pa rečeno je u videu sve, mislim ono, o čemu se radi i o čemu se pričalo, tako da to je to generalno, nemam ja ništa specijalno da dodam. Ja kad pričam onako da bude jasno i bez da moraju drugi ljudi da tumače i da ustaje 10 ljudi ovde da tumače šta sam ja mislila, u kojem kontekstu ili bilo šta drugo. Tako da, to je od juče ta rasprava koja se desila. Mislim, desila se ono kad je Milan pitao posle tog intimnog odnosa o čemu smo pričali, pa sam ja ustala ovdje da kažem o čemu se radilo, pa mi on nije dozvolio i na kraju smo eto došli do toga da jednostavno ja ne mogu da pričam ono što smo mi pričali kao ispod jorgana, što samim tim smatram da uopšte nije pričano jako tiho da se ne čuje, nego je pričano onako da bi moglo, kad bi produkcija to pojačala, dodala, ne znam, titlove i ovo, vrlo jasno bi se znalo o čemu se radi. Tako da, ja sam i njemu rekla, ja sve što pričam, da li ispod jorgana, da li ovako, ja nemam problem da kažem i za stolom to. Niti ja iznosim neke stvari koje već nisu ispričane o meni, o bilo kome drugom. E tako isto i u pušioni je jasno i glasno rečeno šta i kako, o čemu se radi i to je to. Koliko je tebi nenormalno to što oni Dejan igraju te kockice? Pa naravno da mi nije normalno. Mislim, nije mi normalno kad gledam iz neke svoje perspektive, ali kad gledam ovako... On se pravda, on kaže, mi smo u suparničkim ekipama. Da, u suparničkim ekipama. Đedović i ja smo, kad se to desilo prvi put, meni je Marko prokomentarisao da to nije baš normalno jer je gledao kroz prozor. I onda sam se ja nadovezala, rekao, iskreno, ja sam onako pogledala, ali ajde, nisam htjela da dam toliko na značaju tome. Da, ja sam rekao, dvojica nisu normalni. I Đedović mi je rekao, ova dvojica nisu normalni i onda sam ja, znaš, upalila. Pa si ti izašla i pogledala i uverila. Ne, ja sam vidjela to kroz prozor, to su bile, ja mislim, negdje te i prve kockice. I nebitno, ajde, zanemarila sam to. Vidjela si te kockice i onda si sklopila kockice. Da. Posle sam nastavila da ih viđam tako da zajedno igraju. I kažem ti, nije mi bilo normalno, bez obzira kakva je igra u pitanju, iz moje perspektive, kad gledam kao žena koja je imala nešto sa ta dva muškarca, a isto tako, kad gledam ovako gdje se nalazimo, okej mi je to. Jer svakako dođemo nekad u stanje to da moramo da se zbližimo jedni s drugima, da li to bila igra od velikog šefa ili eto kad oni sami sebi naprave taj muški ugođaj, da kažem. Tako da nemam ja problem sa tim, ali ako ti meni već zamiraš što sam ja dirnula, dodirivala po kosi djevojku sa kojom si se ti ljubio i to mi je zamireno, a posle toga igraš sa mojim bivšim mužem kockice, naravno da imam pravo da ja kažem da to meni nije normalno. E, onda se nađe, znaš... A što mu sve to konkretno, Ana? Kako? Mislim, što mu sve to ono što si je dodirnula po kosi i to? Pa zato što je on imao nešto s njom i ne ide da ja imam s njom takav prisan odnos. I to ne izgleda lijepo za njega. Dobro, i to ne ide, ko što ne idu ni kockice. Da, tako da ja sam rekla da onda ne idu ni kockice, pošto je meni zamjereno to, onda sam ja rekla da ne idu ni kockice. Ali ako već poredimo to, ne može da se poredi Dejan i ne može da se poredi Ana, sa kojom si bio jednu noć i neko s kim sam ja bila 5 godina. Uzrok za ovakvu raspravu. Kako? Da li je tvoj odnos sa Anom, takav kakav jeste, to nešto dobro, dodirivanje po kosi i tako dalje, uzrok za ovakvu jednu raspravu? Ma nema tu Ana veze sa ovim videom uopšte, znači samo je spomenuta u kontekstu kad sam ja poredila te odnose koji su meni zamjereni, gde ja jasno i glasno ustanem ovdje na nominacijama i kažem šta imam. Zamjerila sam flaster, zamjerila sam te stvari koje su se radile odmah dan nakon našeg raskida. Tako da ja nemam problem da kažem s kim imam problem, na koga sam ljubomor, na ko mi smeta. Ja nemam problem sa tim. Ali eto, očigledno da ne trebam više ništa da govorim i neću iskreno više ništa da govorim, niti da se zamaram. Apsolutno sam toliko svojih živaca istrošila, Darko. I toliko sam se istrošila u kompletnom ovom realitiju da jednostavno hoću da gledam da sebe nekako smirim, da sebe odmorim od svega. Neću da dajem na značaju temama koje me ne zanimaju, koje mi nisu od životnog značaja i koje mi sutra neće biti potrebne za dalji moj razvoj u životu. Kao što si me malo prije pitao. Znači, neću da komentarišem isključivo svoj odnos, ono što se meni dešava, a isto tako više nemam ni tu snage da se ponavljam, jer nisam neko ko se ponavlja. A Stefan Karić i dalje problem?
Stefan Karić... On je neka konstanta koja tu ne prestaje, čini se, kod vas. Stefan Karić je problem zato što, eto, nađen je taj razlog iz te treće sezone i jednostavno ne znam šta ti kažem. Ja sam neko ko, koliko god sam imala svađe sa Filipom, ja sam uvijek govorila da Stefana gotivim i da jednostavno... Pa čak i kad ste bili vi u nekim raspravama kada te Stefan komentarisao ovako i onako, ti si meni na intervjuima pričala, ok, on drvlje i kamenje po meni zbog konkretne neke situacije, ali opet ja njega nekako gotivim. Ali nikad me nije uvrijedio. Znaš, nikad nije imao prema meni neku lošu namjeru. Koliko sam ja mogla da to protumačim iz svoje perspektive, da, jeste me osuđivao za neke stvari gdje sam na kraju i sama sebe osudila za svoje ponašanje koje sam imala prema Dejanu, rekla sam ono... I rekla se ti uvijek da je koristan savjet. Da, uvijek mi je davao neke normalne savjete, nikad me nije, da kažem, pokušao da gurne u neku propast. Ja ne mogu da bi udovoljila Filipu ili bilo kome drugom na ovom svijetu, da ja kažem, ok, i ja mislim da je on loš ili neću eto više da se družim sa njim. Da, kada sam u odnosu sa Filipom, ja nemam apsolutno nikakav kontakt sa Stefanom, osim da, ne znam, progovorimo možda u kuhinji i to je to. Kad nisam sa Filipom, ja se sa Stefanom družim na najnormalniji način. Ali ne, to se na kraju prezentuje opet u očima nekih drugih ljudi kao da ja njega muvam, neću još da se muvam, da ja njega muvam, da ja njega tu, ne znam, gledam nekim drugim očima, a ja sam neko ko više nema snagi da se objašnjava za stvari koje su ispričane. Tako da Stefan nije imao sa mnom ništa, ni dodir, ni poljubac, ni flertovanje, ni muvanje. To što je bilo u trećoj sezoni, već sam 1000 puta objasnila na koji način se to sve izdešavalo. Tako da je meni stvarno ono više puna kapa da objašnjavam neki odnos koji nije postojao. Da sam ja imala nešto sa njim, pa sam nastavila normalan odnos posle toga, ok, bilo bi mi normalno da konstantno objašnjavam zašto ja pričam. Ništa nisam imala sa tim momkom, tako da glupo je, znaš. Smeta, eto, kao što meni smetaju osobe sa kojima je on imao nešto. A ja sa Stefanom nisam imala ništa. A on je i dalje problem i dalje smeta. Tako da Koliko ti ga često, da kažem, u posljednje vreme Filip pominje? Pa nije često, ali kad dođemo u neki problem, u neku svađu, onda on meni spomene. Tako da je on vidio nešto, da je on primijetio kad mi nismo bili u odnosu, kako se ja sa Stefanom tu smješkam, zezam, sprdam, ne znam. Bilo je eto par situacija koje su meni onako napomenute. I to je to. Najviše je bazirano na toj trećoj sezoni. Uh-huh. Šta je tu bilo, kako je tu bilo, šta se tu desilo. Razumiješ, znači toliko nepotrebno davati na značaju toj temi koja jednostavno ni tada nije bila nešto specijalno tema. Da se razumijemo. Tako da Meni je fascinantno da ti, Filip, od vaših problema, neproblema, nekih stvari o kojima bi trebalo da pričate, vi se vraćate na tvoj odnos sa Stefanom Karićem iz treće sezone. Ja sam kada niste vas dvojni bili zano, niti je on to gledao i to. Budalaština, sam ja danas i pričao, ne samo za mene, nego inače se vraćaš da pričaš o nekim bivšima, to je sačuvaj Bože glupost, ali jednostavno, eto, dotakli su se te teme osim put kad su se posuđali. I ja sam mu baš pričao, aj, završi pa ćeš. Znaš kako, ja sam neko ko je transparentan i rekla sam da nemam problem da kažem u ovoj kući kad mi neko smeta, kad mi neko ide na živce, kad me neko nervira, nemam problem. I nemam problem da to iznesem javno za stolom. Niti ja sad trebam da se igram ovdje neki skrivača kao da pričam, ne znam, ispod jorgana o nekim stvarima. Ako si ti meni spomenuo tu određenu djevojku ili smo spomenuli, ne znam ni kako smo došli, ali eto došli smo na tu temu o tom mom bivšem momku za kojeg sam ja čula da me pljuje napolju i nebitno, nije ni važno. I došli smo do te djevojke sa kojom sam ja također bila u trećoj sezoni. Ja sam te pitala, jesi ti imao nešto sa njom? Nisam, znaš, onako on osmijeh i onda mi ispričala neku situaciju, ajde, nije ni važno. Ja sam rekla, dobro, okej, i dalje sumnjam da jesi, ali neka bude tako. E, gdje se onda on prešaltao na Stefana? I gdje on, ja sam samo rekla njemu, ne želim da pričam o tim stvarima. Ne želim više da svaki sukob naš svede se na Stefana. I da ja moram da ustajem... Nažalost, to tako nije bilo. Da ja moram da ustajem iz kreveta, nisam željela. Kaže, gdje ideš? Neću da se objašnjavam za nešto što je ispričano. Ja sam o Stefanu pričala 1000 puta ovdje. 1000 puta. Pritom, nisam sa momkom imala ništa. To bi isto sada se ti meni objašnjavaš za neku djevojku gdje si bio povezan i nikad između vas ništa nije bilo, a ja i dalje pravim... A bilo pre 2 godine. Da, a i da je bilo, eto, prije 2 godine, što nije moglo da bude, niti je bilo. Razumeš? Ja nisam pravila problem ovdje takav kakav on zna da napravi. Ja sam njemu rekla da je on mnogo veća drama queen nego ja.
I ja nikad nisam pravila problem oko djevojaka, takav problem sa kojima je on bio. Jer ja neću zaboraviti dan posle našeg raskida da je on sjedio sa tom istom Anom sa kojom je meni zamjereno ples na žurci, davala mu te flastere, pa u sobi rekao, kad sam ja rekla možete imati seks što se mene tiče, on rekao da će Bog i tako te neke stvari. Razumeš? Ja to nisam zamjerila. Rekla sam na nominacijama šta imam, rekla što se mene tiče, put je čist i to je to. Nisam neko ko će sad da te uhodi po kući i konstantno ti nabija na nos. Filip je neko ko može jednu priču da ponavlja 1000 puta, ja sam neko ko može da kaže jednom i kad joj već spomeneš 1001. put, nakon što te odslušam svih tih 1000 puta, naravno da ću da odlijepim i da puknem. Filip te pomno slušao i kaže pa to nije baš tako sve kao što se. A dobro, on će sad imati svoju verziju, naravno dvije strane uvijek postoje. Meni juče nije bilo dozvoljeno da kažem ovdje šta sam imala, zbog toga je ispao cijeli problem. Gdje ti mene presjetaš u mom razmišljanju kao da ću ja ispričati, ne znam, neku državnu tajnu ovdje. A ne o kome sam ja pričala u krevetu, možeš misliti. O momku sa kojim sam bila, o momku sa kojim je bila neka priča za treću sezonu i o djevojci sa kojom si ti izlazio napolj. Ne razumem. Ja sam, jesi završila? Ja sam u svom...